Činjenica je da 99% ljudi prespavanja radi tri stvari. Prva je tuširanje, druga je hrana, a treća je naravno biti na društvenim mrežama listajući TikTok, Instagram ili čak YouTube. Zato sam se uvijek pitao kako izgleda rutina onih koji u svom dnevnom budžetu imaju preko 1000 evra, kako njihova noćna rutina izgleda. To ćemo danas upravo saznati jer ću danas porediti svoju rutinu sa rutinom koju sam radio na Zlatiboru. Od čak 1000 evra. Kova moja košta 10, tako i toliko. I da, kad smo već kod tih rutina, ono što znate, pre da sam stalno radio jesu vojne rutine i nikad nisam probao da uradim čak jutarnju vojnu rutinu, tako da ako ovaj video dođe do čak 5000 lajkova, znam da možemo, samo svi trebate lajkovati da uporedim vojnu jutarnju rutinu sa svojom jutarnjom rutinom. I još jedna stvar, upalite to zvonce, vide idu jako češće sad na svaka 2 ili 3 dana. Klikni daj subscribe, imamo na 70k do nove godine. Kad doješ kući poslije napornog dana, ono što bi prvo trebalo da uradiš jeste jacuzzi. Dok, s druge strane imamo nešto potpuno obično, a to je obično tuširanje. Pošto imamo dosta pare, jacuzzi nije bio dovoljan vreme za saunu. Druga stvar, sauna. Get down in the car, one time give it all, box it open hard, let me see you jump. U budžetu od 10 evra nemamo saunu, jedva imamo i da se okupamo, tako da ono što ćemo sljedeće odmah uraditi jeste baciti se na posao. Sljedeća stvar koju radim, uvek editujem nešto, bilo to YouTube video, bila neka fotka, bilo nešto za klijente. Tu se zadržim sigurno jedno dobrih 2-3 sata, znači baš ona zabodem jako. Dosta vas me pita kome edituje fotke, uglavnom sve ja sam radim, sve ja sam editujem. Mogu vam pokazati neki before i after. Imam svoje presetove, svoje custom filtere koje sam ja lično radio, koji se primenjuju na svakoj fotki. Koga zanima malo više o tome, kao i u planove treninga koje planiram da radim i sve ostalo ćete vidjeti u narednim klipovima. I sve to ćete imati kao poseban paket za posebne ljude. Znači posebne ljude, priču malo više o tome u narednim videima, tako da obavezno kraj. Šta je sljedeće? Vjerojatno ste mislili da je tu kraj, no sljedeći na redu je hladno tuširanje, jer kao što znate, mnogo ljudi priča da ovo ima dosta benefita. Poslije posla dolazi skin care rutina. Uglavnom, bit ću iskren, ne radim uvek često to s licem, iako bih trebao, jer mi je zimi obično koža dosta lošija preko leta i nije. Preko leta mi je koža bukvalno kad je hladno, tam mi se koža često upali, dobijem neka crvenilo, bobuljica, bla bla bla. Ono što ja koristim je CeraVe, skupi su, ali su jako, jako dobri. Mi ste ko Rocky, što ne? Ovo imam već dugo, brate. Stavite na faci, pre toga mora koža biti mokra, tako da, ono, ovako, ovako, i onda samo utrljate. Opak, hladnom vodom, to je bilo idealno, jer hladna voda je dosta zdravija za kožu. Sad ne bi trebalo baš brisati peškirom, ali meni je uvijek bolje da obrišem peškirom, ne znam. Kad smo to uradili, onda stavljamo kremu Moisturizing Cream, također CeraVe, i on mi je jako dobar iskreno da budem. Znači stvarno radi posao, staviš malo bam, malo tu, malo tu, malo tu, malo tu. Vrata, sad svi očekujete da operem i zube, međutim to ne radim još, jer uvijek nešto još jedem. Jedan kasno, to nije baš dobro, ali volim. Tako da, ono, zube ću prati baš pre spavanja, ono, da volim da mi najviše bude fresh, tako da. Posao ovoga, ono što radiš do kraja dana je samo uživanje, uživanje i uživanje. Dok, s druge strane, u rutini od 10 eura imaš još dosta stvari za obaviti. Molim, tako? Dupli cheeseburger. Jedan. Da. Dobro. Za koliko može? Za 25 minuta. Važi, tu sam. Ćao. Ćao. Hrana za 25 minuta, tako da, čekamo.
Ok, nadam se da vidite burger, pošto sam ga presekao. Uglavnom ništa ono posebno, pomfrit, tartar sauce, burger. Ne jedem uvek ovo, uglavnom jedem ono šta god ima. Ja sam uzu čisto ono da sam ovo. Još jedna rutina koju radim svake noći od kad je počelo ovo, da kažem, svjetsko prvenstvo, je da gledam fudbal. Uvek, skoro svaku utakmicu u 8 gledam, tako da. Duple cheese, brate. Hvala što ste tu, nastavite, pravite, budite uz mene, jer ovo nije samo moj kanal, ne radim ovo zbog sebe samo, radim zbog sve vas, svi smo tu, svi smo zajedno, hvala što pravite, hvala što pre svega volite moj kontent. Prenio šta je rekao nakon utakmice njegov, naglaš za 4 boda i u Tottenhamu. Inače, pre spavanja obično pijem vitamine, uglavnom pijem vitamin C, magnezijum, kalcijum, to su te tri stvari koje pijem uveče. Da ljudi, ono što želim da spomenem i što sam bio radi uvek pre, znači pre jedno 3, 4, 5 godina možda, jesu trbušnjaci, znači uvek pre spavanja bih radio trbušnjake, bilo koja rutina ili samo obični trbušnjaci od 100 do 200 ponavljanja, uvek sam to radio. Zbog toga ih uvek imam i sad na bulku, tako da ako želite imati trbušnjaki i ako ne trenirate, kažem aktivno, malo ste mlađi i to preporučujem, samo da radite trbušnjake uveče pre spavanja od 100 do 200 ponavljanja, apsolutno bilo koje da radite, imat ćete dosta benefit od toga. Još jedna stvar koju bih trebao raditi češće, ali ne radim stalno, jel te, jeste istezanje i to pre spavanja. Vidio sam da ima dosta benefita, kad se istegnete lepo, pre spavanja mišići vam se opuste, moglo bi da lakše zaspite, tako da uglavnom radim istezanje. Znači stanem, samo se namestim, malo držim u jednom položaju, pa u drugom. Ako hoćete klip, idem na jogu, pišite u komentare, jebote, trebala bi mi doći. Znači ja uglavnom radim ovo, malo se istegnem, lako. Malo drugu nogu, držiš par sekundi i puštiš, brate. Pošto se jel te maksimalno trudim da pokažem sve onako kako jeste, ništa fake. Ono što baš jako često radim i ono što pretpostavljam da svi radimo, pišite u komentare ako i vi to radite. Gledam TikTok, listam TikTok i smatram da ja kao YouTuber uvijek moram pratiti stvari koje su trend, uvijek moram ići u toku, znati šta se događa u svetu. Ali kad vidite šta meni izlazi na TikTok, bit će mi jasnije o čemu pričam. I obavezno pišite u komentare šta vama izlazi na TikTok. Uglavnom, ajde vidimo malo. Kaj je veš, kaj je žalostno. Eto, vidi šta meni izlazi. Kao da svi nismo znali da će da se okrene i da će da vidimo da je moj se razdvojio dole planine. Znači, svi smo to očekivali, svi znamo, ali eto, pozdrav za Sloveniju i za... A ovaj deda ga slama mnogo, brate. Znači, ja sad da mu napišem nešto, znate šta će čovjek da uredi? Čovjek će da mi opsuje majku. Opa, take stroke! Opa! Respekt, more like, brat. Inače, fun fact koji verovatno niste znali, meni se Dextrock bio javio i pitao me da li želim da editujem videa za njega. Bio je u fazonu, buras, preo dobro edituješ, imaš veliki potencijal, hvala mu puno o tome. Tražim editore, da li želiš da budeš jedan od editora za moj kanal, bla bla. Ja sam naravno odustao od toga jer mi je najbitniji moj kontent i najviše mogu napraviti sa svojim kontentom, siguran sam u to. E, ljudi, koja je ovo serija? Pišite mi u komentare, ovo mi stalno izlazi. Znači, ja ne znam koja je ovo serija, ali mi bukvalno izlazi previše, brate. Ja mislim da je ovo unutra slavoled, šta vi mislite? Jel je slavoled? Pistači, valjda je slavoled. Valjda. Glavo, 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 glavo. On je, znači... On je, brate, baca, gledaj. Vidio li kako se namesti like a boss? Uuuu, brati. Jovane, šta radiš, brati? Trebaš da pritisneš. Ajde provamo, znači, stisnem ovo. Fake, bre! Button, longer to straight up the camera. Ajde, ovo možda. Koja fakera, da imam komentare. It doesn't work for me, pa to je to. To mi kažem, ljudi. To mi kažem, ovo je fake, najveći fake, brati. Pa gdje da pritisnem, pritisnem ti ga. Znaš kad ću ovo, znate kad ću ja ovo bravo dijem, brati? Pa jedno, možda sigurno za 20 godina, znači sad ako imam 20, za 20 godina ću imati i 40, znači u 40 godina ću sigurno dijem ovakvu bradu, pre nema šansa. Jer ja ko da sam, brate, ono, beba, ja ne znam šta je moj, da li je moguće da meni rastu brkovi, što je nešto loše, tu i tu, ovdje nema, jedva, slabo baš.
A gle ga, brat, kakvu bradu ima, brati. Samo gledajte šta piše riba i... Uuuu, brat. Fuje. Uuuu. On ga puši. Klinac, brate, slomio si ga, druže. Znači, najavljivo si album 7 godina i nisi ga izbacio. Fakeuješ tamo, stalno stavljaš neke datume. Slomio si ga, fake, disrespect veliki za klinca. Vojaž u srcu. Jebote, leđe, koliko ima se. Druže, kako ovaj brat ulazi na vrata, nije mi jasno. Neki krevet iza njega posebni je, brate, jer ono, nemoguće da imaš ovoga leđa, mislim. Ja imam stvarno velika leđa, ali ovo je, brate... Kako zovu Srbi Hrvate u Katru? Ostaše! To, doktore, bre! Ne mogu više gledati TikTok, brate, ne mogu više gledati TikTok. I ovo mi je bilo previše, bre, vidite koje meni gluposti izlaze, ljudi, vidite koje meni gluposti izlaze. To što tiče klipa, iskreno sam vas uživalo u njemu, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, pišite komentare, kakve god, u nedelju, najverovatnije, najjači video do sada, alo, upalite zvonca ako već niste, to mi jako puno pomaže, a mi se vidimo u sljedećeg, i da, mora like klip, brate, bar jedno 3-4 hiljada lajkova za neki novi video, i da, uskoro će i omegle, eto i to da znate, a sad, peace out. Ljudi misle da je lako snimati, bre. Vjerujem mi, mnogo teže nego što izgleda, ali ja to radim zbog vas, jer vas volim i jer ste mi posebni i ono, bez, ne znam, nekako, da nema vas, ne bi imalo ništa naš. Tako da, hvala vam što ste tu i hvala što me pratite i što jednostavno me podržavate u svemu ovome, znaš. Nisu to radili mnogi ljudi pre, brate, sad odjedno kao me svako podržava. Lako je, brate, kad se malo probiješ se, ne. Još jednom, hvala puno, braću, vidimo se u sljedećem videu.